Dobar dan i dobrodošli u školu Rajak. U ovoj video lekciji primjenjivat ćemo Pitagorinu teoremu na trapez. Vidimo kako ćemo mi to primijeniti. Neka nam je data ovaj trapez, prvo ćemo primjenjivati Pitagorinu teoremu na jednakokraki trapez. Ako je ovo jednakokraki trapez, obeležit ćemo ga kako treba. Obeležit ćemo njegova temena, teme A, teme B, teme C i teme D. Obeležit ćemo stranicu onako kako to treba. A, B, odnosno CD su osnovice. Obeležit ćemo sa A i sa B. Pošto je jednakokraki trapez, kraci su međusobno jednaki. Ovde je stranica C i ovaj krak je C. Pitagorinu teoremu primenjujemo na pravougli trougao. Mi moramo da nađemo pravougli trougao u ovom trapezu da bismo uopšte mogli da primenimo Pitagorinu teoremu. Kako ćemo to uraditi? To ćemo uraditi tako što ćemo povući visinu ili iz temena C ili iz temena D sa jedno. Povući ćemo te visine. Evo neka je to visina iz temena D. Povući ćemo ovako. Evo nam visina. Obeležit ćemo visinu onako kako to treba. To je H. Posmatramo ovaj ovde trougao. Vidimo da nam je C hipotenuza ovog trougla. Šta su katete? Katete je visina H i ovo ovde dole. Dakle, ovo ovde je druga kateta. Koliko zapravo iznosi ova duž, odnosno ova kateta našeg pravouglog trougla? Uradit ćemo sledeće. Povući ćemo i drugu visinu, dakle povući ćemo i visinu koja odgovara temenu C. Neka je to naša visina. Ova figura u sredini koju smo dobili, to je naš pravougaonik. Dakle, ovde je H, ovde je H, dakle, ova duž ovde je B. E sad, ovaj ovde deo plus ovaj ovde deo zapravo dobijamo tako što oduzmemo osnovice. Sve ovo je osnovica A, ovo ovde u sredini je osnovica B, dakle ovaj i ovaj deo zapravo čini A minus B. Pošto je u pitanju jednakokraki trapez, ova dva dela su međusobno jednaka, dakle ovo ovde je A minus B podeljeno sa 2. I to je naša druga kateta, dakle a minus b podeljeno sa 2, je kateta našeg pravouglog trougla na kome ćemo primjenjivati Pitagorinu teoremu. I sada kada primjenimo Pitagorinu teoremu, zbir kvadrata nad katetama jednak je kvadratu nad hipotenuzom, dakle c na kvadrat je kvadrat nad hipotenuzom, katete su h, dakle h na kvadrat plus a minus b kroz 2 na kvadrat. I ovo je zapravo primjena Pitagorine teoreme na jednakokraki trapez. Podsjetit ćemo se formula za površinu i za obim, ono što nam je potrebno u zadacima. Površina je a plus b kroz 2 puta h. Druga formula je m puta h. Znamo da je m srednja linija, to se ovde nalazi. I obim, zbir svih stranica, a plus b plus 2c. Da vidimo kako ćemo primeniti Pitagorinu teoremu na pravougli trapez. Evo nam pravougli trapez. Ponovo ćemo obeležiti ono što treba da obeležimo. Obeležit ćemo temena A, B, C, D. Pravougli trapez, dakle ovde je pravougao. Ovde je pravougao. Obeležit ćemo osnovice A i B. Obeležit ćemo krake. Neka nam je ovo krak C. A ovaj krak, krak D, se zapravo poklapa sa visinom. Zato je to i pravougli trapez. Na sličan način kao u prethodnom slučaju povući ćemo visinu iz temena D da bismo mogli da primenimo Pitagorinu teoremu. Dakle, povlačimo visinu iz temena D, evo je ovde. Obeležit ćemo pravougao. Ovaj četvorougao ovde je pravougaonik. Dakle, stranica B je ovde, stranica H je ovde, a onda ovo ovde što nam je preostalo od osnovice A je zapravo razlika naših osnovica, dakle A minus B. I sada kada posmatramo ovaj trougao i primenimo Pitagorinu teoremu na njemu, C nam je hipotenuza, kao i kod jednakokrakog trapeza, a katete su H i A minus B. Dakle, to su naše katete. Primenimo Pitagorinu teoremu, C na kvadrat, dakle, u ovom slučaju H na kvadrat plus A minus B na kvadrat. Formula za površinu je ista i kod jednakokrakog i kod pravouglog trapeza, dok obim računamo malo drugačije, A plus B plus C plus. E sad, da li ćemo ovde pisati D ili H, sasvim sve jedno je,
neka to bude h. Da vidimo neke zadatke. Izračunati krak jednokokrakog trapeza čije su osnovice 5 cm i 11 cm, a visina je 4 cm. Obeležit ćemo osnovice su 5 i 11. Dužu katetu najčešće obeležavamo sa a, mada ne mora. Kraću katetu ćemo obeležiti sa b, u ovom slučaju 5 cm, visina je 4 cm. Traži se krak, dakle traži se c. Skiciramo trapez. Evo ga naš trapez. Povući ćemo visinu, to je h, ovo nam je krak c, osnovice a i b, rekli smo ovaj ovde deo je a minus b kroz 2. Primenit ćemo Pitagorinu teoremu, c na kvadrat je h na kvadrat plus a minus b kroz 2 pa na kvadrat, c na kvadrat je 4 na kvadrat plus 11 minus 5 kroz 2 na kvadrat, c na kvadrat je 16 plus, ovo moramo da izračunamo, 11 minus 5 je 6, kroz 2 je 3, pa na kvadrat. C na kvadrat je 16 plus 9, c na kvadrat je 25, krak c je kvadratni koren iz 25, dakle krak c je 5 cm. Uradili smo naš zadatak. Idemo dalje. Izračunati površinu jednokokrakog trapeza, čije su osnovice 7 i 25 cm, a krak je 15 cm. Ponovo obeležavamo, osnovice su 25 cm i 7 cm, krak je 15 cm. Od nas se traži površina. Za površinu podsjetit ćemo se formule za površinu, a plus b kroz 2 puta h. Dakle, treba nam h, to je ono što nemamo. Morat ćemo pomoću Pitagorine teoreme doći do h. Skiciramo trapez, jednokokraki trapez, a, b, h, c. Znamo već kako obeležavamo. Posmatramo ovaj trougao, ovo smo rekli da je a minus b kroz 2. Primenimo Pitagorinu teoremu, c na kvadrat je h na kvadrat plus a minus b kroz 2 pa na kvadrat. C nam je 15, dakle 15 na kvadrat je visina h, nju nemamo, h na kvadrat, plus 25 minus 7 kroz 2 na kvadrat, 15 na kvadrat je h na kvadrat, plus 25 minus 7 je 18 kroz 2 je 9, pa na kvadrat. H na kvadrat je 225 minus 81, h na kvadrat je 144, h je jednako kvadratni koren je 144, visina je 12 cm. I sada možemo izračunati površinu. 7 plus 25 kroz 2 puta visina 12, površina je 32 kroz 2 puta 12, površinu dakle dobijamo kao 16 puta 12 i površina je 192 cm kvadratna. Idemo dalje. Izračunati visinu pravouglog trapeza, čije su osnovice 11 i 14 cm, a krak je 5 cm. Osnovice su 14 i 11, stranica A je 14 cm, stranica B je 11 cm, krak je 5 cm, C jednako 5 cm. Traži se visina. Kada se kaže krak, najčešće se misli na krak koji nije visina kod pravouglog trapeza. Skiciramo pravougli trapez, evo ga ovde, ovde nam je h, ovde nam je c, b, a, povučemo visinu i iz ovog temena i primenimo Pitagorinu teoremu na ovaj ovde pravougli trougao, ovo znamo da nam je a minus b, dakle nemamo polovinu kao kod jednokokrakog, i postavljamo Pitagorinu teoremu, c na kvadrat je h na kvadrat plus a minus b na kvadrat, c na kvadrat, 5 na kvadrat, je h na kvadrat, ne znamo, plus 14 minus 11, pa na kvadrat. 25 je h na kvadrat, 14 minus 11 je 3 na kvadrat, 25 je jednako h na kvadrat plus 9, h na kvadrat je 25 minus 9, h na kvadrat je 16,
Visina je kvadratni koren iz 16, visina je 4 cm. To bi bilo to za ovu video lekciju. U sledećoj video lekciji probat ćemo da primenimo Pitagorinu teoremu na trapez, ali kod nešto težih zadataka, dakle radit ćemo zadatke sa naprednog nivoa. Do tada prijetno!